drugi dan Blogstoka u Novom Sadu. S nama je Zlatko, frontman grupe Griva. Kakvi su ti bili utisci s nastupa? Novosadska publika je standardno bila, uvek dobro raspoložena i voli ova dešavanja. Ja čestitam organizatorima na odličnoj organizaciji, čestitam toj publici koja je došla i koja se jako dobro zabavila. Hvala svima, zaista mislim da ovo treba održavati zaista redovno i da je ovo nam sad jako važno. Šta nam daje spremate onako nešto radite novo nešto? Mi smo stari bend i mi nismo toliko ambiciozni kao što smo nekad bili, ali u svakom slučaju mi srce pristupamo to i volimo to što radimo i nemamo neke ozbiljne planove, jer vremenom čovjek nauči da ne treba praviti planove, nego samo imati dobre želje. Kada bude prilike, desit će se još nešto, nadam se. Kako komentarišete što vidite u publici neku noviju generaciju koja vas sad sluša, a nije vas preslušala? Ja sam nevjerojatno vrlo prijatno u stvari iznenađen, jer to je publika koja se vjerojatno nije ni rodila kad smo mi završavali u suštini karijeru i jako mi je drago što nas prihvataju, što ti mladi u stvari mogu da nastave ovo što je rock and roll, što je dobra, iskrena i muzika koja ide direktno iz srca. Šta imaš da poreš ovom tradicionalnom festivalu Blogstoka? Samo nek nastave, nek budu uporni, želim sve najbolje, nek imaju uvek super bendove, nek imaju takvu publiku koja zaslužuje tako nešto. Hvala puno, pozdrav iz Novog Sada.